Dobro veče, poštovani i dragi gledaoci. Drago mi je što imam priliku da uz vas započnem ovu radnu nedelju, te se nadam da će vam narednih 50 minuta uz naše pripremljene priče proleteti. Gosti u studiju, uživo uključenja, aktuelne teme, sve će to činiti večerašnje razglednice. Da ne časimo časa, pogledajte izdvojene teme, pa krećemo. Oko 80% svetske poljoprivrede zavisi od pčela, a njima preti izumiranje. Kako ih sačuvati i zaštititi? U okviru ovogodišnje kampanje Euromelanom pregledi kože organizovani u zdravstvenim ustanovama širom Srbije. Veliko interesovanje i u Novom Sadu. Kamerama protiv nesavesnih građana opštine Inđija koji stvaraju divlje deponije. Danas je 91. Međunarodni poljoprivredni sajam posetio i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emmanuel Giofre. Na paviljonu Evropske unije, koji je i partner ovogodišnjeg sajma, ambasador Evropske unije rekao je da Evropa pruža podršku srpskim poljoprivrednicima preko IPARD programa koja je neophodna kako bi postali moderni evropski farmeri. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emmanuel Giofre, posetio je studio Radio-televizije Vojvodine, koji se nalazi na poljoprivrednom sajmu iz kojeg se svakog dana emituju najnovije dešavanja sa najveće agrobiznis manifestacije u regionu. Nakon toga posetio je paviljon Evropske unije, gde 27 članica država predstavljaju svoje programe. Potom se obratio novinarima, rekavši da mu je veoma drago što je Evropska unija glavni partner ovogodišnjeg sajma poljoprivrede. Evropska unija i Srbija imaju dugu tradiciju saradnje u poljoprivredi, što predstavlja deo procesa proširenja Evropske unije. Ono što želimo je da srpski poljoprivrednik postane evropski farmer, a za to je neophodna podrška i zato smo preko IPARD programa prvo obezbedili 175 miliona evra, a za IPARD 3, koji traje od 2021. do 2027. godine, bespovratno ćemo dodeliti 278 miliona evra. Zajedno sa nacionalnim subvencijama, to će biti ukupno 388 miliona evra. Nakon protokolarnog dela, ambasador Giofre kuvao je italijansko tradicionalno jelo arancini, a to je poseban specijalitet sicilijanske kuhinje. A svi koji se nađu na sajmu imaće priliku da se upoznaju i druže sa voditeljima naše medijske kuće. Budući da Radio-televizija Vojvodine sutra u sklopu poljoprivrednog sajma ima svoj dan. Naša dežurna novosadska ekipa na čelu sa Nadom Zelić nalazi se u otvorenom studiju i reći će nam više detalja. Nado, dobroveče. Ima li gužve na sajmu i kako će izgledati predstavljanje RTV-a? Radujem se da dođem sutra na to mesto gde si ti i da se upoznam sa svim posetiocima koji budu zainteresovani da se druže sa nama. Tako je, trenutno nema velike gužve ovde na sajmu, budući da se sajam zatvara ovog ponedeljka za nekih sat vremena, ali verujemo, kao što si rekla, da će sutra biti velika gužva, budući da se svi posetioci sajma druže sa našim kolegama. Između ostalog, predstavit će se jutarnji program i Dragan Krstić, koji je pored mene. Dragane, zdravo. Jutarnji prvi kreće sa svojim predstavljanjem sutra na sajmu. Mi smo generalno imali štandove ovde na sajmu, ali od ove godine po prvi put imamo svoj dan. Kako će to izgledati? I jako nam je drago što imamo svoj dan, što možemo sa našim gledalcima da se podružimo i uživo. Dakle, mi ćemo tu biti tokom celog dana, ali centralni deo događaja je od 11:30 do 11:30 što se tiče jutarnjeg programa. Makar tu će biti moje kolege, naravno, Ivana Munišić, Jovana Slepčević, Milenko... Ajde, gledaj da nekog ne zaboraviš. Pa nemoj, mnogo nas je. I ne znam sve da nabrajam, nadam se da ćemo se dobro podružiti. Delit ćemo šešire. Mislim da su naši gledalci već videli šešire koji se nose ovako i širom sajma i van sajma, onako lepi beli za zaštitu od sunca i mogu da znače svima da se obraduju ovim danima i da lepo uz to prate naš program, što je najvažnije. Nakon jutarnjeg tu se predstavljaju ekipa iz razglednica, Ena, Marina, Milenko dolaze, biće tu naši prezenteri. Dakle, sve redakcije RTV-a će biti sutra na sajmu. Posetioci sajma će imati priliku i da se probaju ulozi voditelja. Jeste, imaće priliku da se probaju. Znam
Znači dođu, sednu za štand, ozvuče ih naše kolege i onda oni čitaju neku vest. Da vidite da nije baš to tako jednostavno, kako se Da nije čini. to baš tako jednostavno. I mogu da ti kažem, evo jedna stvar, pre 15 godina u toku muzeja, noći muzeja, ja sam tako nešto probao. Ni sanjao nisam da ću da radim na televiziji jednog dana, tako da eto, ko bude sada to radio, možda će jednog dana biti naš kolega, tako da može da bude skroz simpatično. RTV se približava na ovaj način gledaocima, posetiocima sajma. Mi imamo kampanju kojom svakako želimo da približimo te lica gledaocima. Zbog čega je to bitno? Da eto prosto da vas vide, da se upoznaju sa vama. Bitno je da se povežemo, jer i kada se sretnemo na ulici, mi želimo da budemo prijateljski nastrojeni jedni prema drugima. Bila je sada aktuelna kampanja sa bilbordima. 49 bilborda je bilo postavljeno po cijeloj Vojvodini, 18 u Novom Sadu. Kakvi su komentari? Divni. Kogod me sretne na ulici viče gde si RTV, gde si... Slikali ljudi ovako pored... Jesu, slikali su se i označavali su nas na Instagramu i to je bilo jako simpatično i to jeste jedan od načina da se približimo našim gledalcima, da se bolje upoznajemo, da postanemo prepoznatljiviji naravno svima njima i mislim da će im samim tim biti lepši kada upale, kada prebace na naš program, kada vide nekog od nas, da smo se eto na neki način upoznali i bit će im draže i lakše i lepše da gledaju naš program. Evo mi smo trenutno ovde, je otvoreni studio, međutim, druženje sa posetiocima je unutra, ali tako ko štand? Tako je, hala 1, svi su dobrodošli tokom celog dana, bit će tu dakle naše kolege, bit ću ja, bit ćeš ti, družit ćemo se naravno sa svima, hala 1, čim uđete, ne možete promašiti. Da pozovemo sve naše gledaoce, sve posetioce sajma, može naravno. Znam to nije u duhu možda informative, ali dobro. U našem prijateljskom jeste. Tako je. Sutra Jeste, od 10 do 19 časova posetite štand, od pola 12 do pola 2 centralni deo događaja. Vidim se. Evo ja da se pridružim ovoj slici kao da nas troje mašemo i da vas pozovem isto tako da dođete sutra na štand Radio Televizije Vojvodine na Poljoprivrednom sajmu, da se družimo, da se upoznamo i da zajedno kreiramo neke lepe uspomene. Od 11 do 15 časova smo tamo, dođite, dobrodošli. Predsjednik Skupštine Vojvodine, Balint Juhas, posetio je 91. Međunarodni poljoprivredni sajam, gde se sastao sa generalnim direktorom najstarije sajamske kuće u regionu, a potom i obišao izlagače. Skupština Vojvodine ostaje pouzdani partner na Novosadskom sajmu, istakao je predsjednik pokrajinskog parlamenta Balint Juhas prilikom obilaska 91. Međunarodnog poljoprivrednog sajma. Drago mi je što je Evropska unija partner ove manifestacije. Nadam se da će to dati uspon i dodatan zalet saradnji Vojvodine, autonomne pokrajine Vojvodine i okolnih evropskih regija. Sa generalnim direktorom Novosadskog sajma Nikolom Lovrićem predsjednik Juhas razgovarao je i o proširenju saradnje najstarije sajamske kuće u regionu sa Mađarskom. Imamo ideju i jedan predlog koji možemo da operacionalizujemo i ponudit ćemo gospodinu predsjedniku Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine da nam Mađarska bude zemlja partner na sajmu turizma koji je 1. decembra se organizuje u Novom Sadu. Poljoprivredni sajam mesto je privredne saradnje, sinergije znanja, privrede i nauke, na šta treba da budemo ponosni, poručio je Juhas, koji je obišao izlagače najvećeg agrobiznis događaja u regionu. Danas obeležava Svetski dan pčela, koji je na inicijativu Slovenije 2018. godine proglasila Generalna skupština Ujedinjenih nacija, a nešto kasnije taj datum je ustanovljen i u našoj zemlji. Na osnovu izveštaja Svetskog saveza za očuvanje prirode navodi se da je oko 10% pčela ugroženo i da im preti izumiranje. Istraživanja pokazuju da je jedan od 3 obroka koja pojedemo tokom dana zaslužna pčela, kao i da oko 80% svetske poljoprivrede zavisi isključivo od nje. Ukoliko bi pčele nestale, to bi stvorilo veliki problem na globalnom nivou. Nažalost, trenutno se nalazimo u periodu na planeti kada se broj pčela smanjuje. Smanjuje se broj insekata generalno. Šta je tačno uzrok tome još uvek nije skroz utvrđeno, ali se nagoveštava da je možda čak čovekovo delovanje planetarno uticalo da insekti, a i pčela prvenstveno, lagano nestaje. Pored toga, pčelinje oprašivanje ima pozitivan uticaj na ekosistem jer omogućava biljkama da se razmnožavaju. Stručnjaci kažu da je pčelarstvo kod nas razvijeno, međutim njime se danas najviše bave stariji i hobisti.
Nama su hobisti najbitniji, jer oni su u državi raspoređeni kao kad prospete žito po sobi. Znači ima ih svuda. Pčelari profesionalci, oni sele svoje pčele, idu od paše do paše i na taj način su smešteni više i manje uvek u određenim regionima zemlje, a hobisti su bukvalno raspoređeni svuda i oni su za oprašivanje i ujedno i najbitniji. Za 1 kilogram meda pčelama je potrebno da obiđu više od 200.000 cvetova, što znači da jedna tokom svog kratkog života uspe da prikupi samo kašičicu meda. Zato ne kažu džabe, vredan kao pčela. Poslednjih godina intenzivno se uređuju novosadska prigradska naselja. To podrazumeva izgradnju infrastrukture, javne rasvete i asfaltiranje ulica. Jedno od tih naselja je Rumenka, gde je lane postavljeno oko 3 km novog asfalta, a gotovo cela Rumenka spojena je na kanalizacionu mrežu. Novosadska ulica u Rumenki danas izgleda ovako. Do skoro, prema rečima žitelja, ta slika bila je potpuno drugačija. Pre izvesnog vremena, možda prošle godine, moja ulica bila je pomalo tužna, jer nije imala uličnu rasvetu, nije imala kanalizaciju, nije imala asfalt. Novo ruho uz svu potrebnu infrastrukturu dobila je prošle godine. Malo je bilo i neverice i svega, hoće biti, neće biti, tako da su sad raspoloženi, zadovoljni. To im puno znači, ulica je čistija, bolja, sad bez problema, deca i stariji mogu da uveče iziđu iz svojih dvorišta i da se prošetaju bezbedno i sigurno. Novosadska ulica jedna je od brojnih koja je dobila novi asfalt i kanalizaciju, na koju je tokom protekle decenije spojeno gotovo čitavo prigradsko naselje. Ljudi su spojeni svi na kanalizaciju, kompletno selo. Ostane nam je jedan deo prema Kisaču kad se prođe most. Taj deo će biti spojen, tako je odlučeno. Ima ljudi pametnijih od nas. Kad se bude Kisač spajao, pošto ide na naš prečistač rumenački, oni će na taj vod biti spojeni, tako da će i oni biti rešeni i onda više kanalizaciju nemamo, onda tražimo sledeće probleme. Prema mnogima Rumenka je idealno mesto za život. Blizu je grada, ima vrtić, školu i sve što je potrebno, zbog čega se poslednjih godina u ovom prigradskom naselju traži kuće više. Novi asfalt lane je dobilo 13 ulica. Za ovu godinu je u planu asfaltiranje još 8, kažu u mesnoj zajednici, gde sa ponosom ističu novu biciklističku stazu duž kanala Dunav-Tisa-Dunav, koju žitelji već zovu Rumenački kej. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar posetio je Dom zdravlja Rume i tom prilikom razgovarao sa predstavnicima ove ustanove, ali i sa predstavnicima opštine Ruma. Istakao je da će Ministarstvo zdravlja pokušati da reši sve ono što su zaposleni naveli da im izaziva poteškoće u radu i najavio da će biti urađena analiza o potrebi ponovnog otvaranja porodilišta u Rumi. Ministar je izjavio da će se krenuti u nabavku nove opreme za odeljenje ORL, a između ostalog rekao je da u Rumskom domu zdravlja nema dovoljno pedijatara, što prouzrokuje veliko opterećenje na postojeći kadar. Veliki problem je na pedijatriji, nema dovoljno pedijatara. Dogovorili smo se da ćemo 3 puta nedeljno, znači ponedeljak, sreda, petak, iz 3 ustanove, recimo iz Tiršove, iz Instituta za majku i dete i pedijatrije iz Novog Sada, organizovati da dolaze pedijatri ovde, da rasterete postojeće pedijatre i da pomognemo ovde da ta deca ne moraju da putuju, nego da dobiju sve što je neophodno ovde. Direktorka Doma zdravlja je navela da se ova ustanova trudi da uz pomoć lokalne samouprave, pokrajinske vlade i Ministarstva zdravlja podigne nivo usluga koje se pružaju građanima i da je to u fokusu svih zaposlenih. U fokusu našeg rada su građani i njihove potrebe. Trudimo se da usluge koje im pružimo budu na najviše mogućem nivou i bezuslovne. Znači, što se tiče, imamo izuzetno stručan i edukovan kadar koji šaljemo na specijalizacije i na ostala stručna usavršavanja. Uz pomoć lokalne samouprave, pokrajinskog sekretarijata i Ministarstva zdravlja trudimo se da zanovimo staru i dotrajalu opremu, a sve u korist građana naše opštine. Iz opštine Ruma su naveli da su prethodnih godina dosta ulagali u Dom zdravlja, ali i da će se ulaganja nastaviti u budućnosti, pre svega obnovom seoskih ambulanti. Imali smo radni sastanak gde smo konkretno izneli koji su problemi sa kojima se opština, odnosno naš Dom zdravlja, suočava, šta smo mi konkretno uradili i šta ćemo dalje kao lokalna samouprava da uradimo uz pomoć, naravno, Ministarstva zdravlja. Ono što mogu da kažem, mi smo se u protekle 2,5 godine kao lokalna samouprava zaista potrudili da uložimo u Dom zdravlja, što je neophodno svima nama, da imamo adekvatnu zdravstvenu zaštitu i uslugu. Takođe, najavljeno je da će biti urađena analiza koja će utvrditi da li postoji
potreba za ponovnim otvaranjem rumskog porodilišta, koje je zatvoreno pre 1 decenije odlukom Ministarstva zdravlja zbog nedostatka stručnog kadra. U Kikinskoj opštoj bolnici završeni su radovi na kompletnoj rekonstrukciji i opremanju 4 odeljenja, za što su Vlada Republike Srbije, Ministarstvo za javno ulaganje, kao i pokrajinska vlada i nadležni sekretarijat izdvojili preko 480 miliona dinara. Tim povodom Kikinsku bolnicu danas je posetila Sandra Božić, potpredsjednica pokrajinske vlade. Završetkom radova na kompletnoj rekonstrukciji najstarijeg objekta u kompleksu Kikinske opšte bolnice privodi se kraju prva faza radova na planiranoj rekonstrukciji te zdravstvene ustanove, važne kako za Kikindu, tako i za čitav Severnobanatski okrug. U potpuno rekonstruisanom objektu su odeljenja psihijatrije, transfuziologije, fizijatrije i patologije, a obezbeđena je i nova oprema. 23 nova aparata smo dobili smo 17 bolesničkih setova, opremljeni su lekarske sobe, sestrinske sobe, čekaonice sa vrlo kvalitetnim novim nameštajem. Dobili smo novu računarsku opremu. Ono što je takođe novo, kada je rekonstruisan objekat, imamo centralnu klimatizaciju, centralnu ventilaciju. Dobili smo novu stolariju koja potpuno zadovoljava sve kriterijume energetske efikasnosti. Ukupna investicija vredna preko 480 miliona dinara realizuje se zahvaljujući podršci Vlade Republike Srbije i Ministarstva za javne ulaganja, kao i pokrajinske vlade i nadležnog sekretarijata. Na taj način obezbeđuje se viši kvalitet zdravstvene zaštite za sve građane, kao i rad u boljim uslovima za sve zaposlene u zdravstvu. Zaista je zadovoljstvo da u okviru 4,4 milijarde evra koje je u 2023. godini uložena u zdravstvo kroz različite projekte, ovo predstavlja još, rekla bih, jednu krunu, evo ovde u Kikindi gde se nalazimo. Sasvim sigurno da građani Kikinde i okruga celokupnog jesu zaslužili ovakvu jednu zgradu, uslove lečenja i mislim da je ovo zaista na ponos čitavoj Srbiji. Do kraja leta, kako je najavljeno, trebalo bi da budu završeni radovi na rekonstrukciji dečijeg odeljenja Kikinske bolnice. Naredne planirane faze obuhvataju rekonstrukciju novog dela bolnice kao i izgradnju dodatnog objekta. Dom zdravlja Novi Sad i Univerzitetski klinički centar Vojvodine priključili su se Evropskoj preventivnoj kampanji ranog otkrivanja malignih tumora kože Euromelanoma Dan. Cilj akcije, koja je organizovana u mesecu borbe protiv melanoma, je podizanje svesti građana o toj bolesti i njenoj povezanosti sa izlaganjem suncu i solarijumu. Budući da ima svetliji ten i veliki broj mladeža po telu, 73-godišnja Nadica Tatalović iz Novog Sada bez dileme se prijavila na današnji preventivni pregled. Čisto iz preventive, zato što imam takvo telo bogato sa mladežima i onda se bojim, pošto svaki za sebe odreaguje prema suncu. Upravo sunčani zraci, odnosno visoki indeks UV zračenja, ali i korišćenje solarijuma, glavni su faktori rizika za nastanak melanoma, podsećaju dermatolozi u mesecu borbe protiv raka kože. Iako je u većini evropskih zemalja solarijum zabranjen, kod nas je on još uvek dozvoljen starijima od 18 godina. Za odrasle bi trebalo da postoji upozorenje, to je zakonski. Sad su rekli da će da obilaze, da prate da li se to poštuje. Moraju da naglase i da se potpiše saglasnost da su svesni štetnosti solarijuma i da se zna, jer on je kancerogen prve kategorije, to je dokazano. Svetska zdravstvena organizacija je to dokazala. Kada je reč o terapijskim opcijama za lečenje melanoma, stručnjaci navode da je situacija u našoj zemlji zadovoljavajuća. Obolelima su na raspolaganju ciljane i imunoterapije koje se primenjuje i u svetu. U posljednjih nekoliko godina u Srbiji su dostupni savremeni lekovi za lečenje takozvanog metastatskog ili proširenog melanoma, što je značajno dovelo, da kažem, i do bolje prognoze preživljavanja pacijenata, ali još je dug put pred nama. Predstavnici Udruženja pacijenata obolelih od melanoma volili bi kada bi se na tom putu što hitnije razmotrilo i uvođenje takozvane adjuvantne terapije, koje se primenjuje u 3. stadijumu bolesti i sprečava razvoj 4. najopasnijeg oblika melanoma i nadaju se da će se i ona naći na listi lekova RFZO-a. Ova kampanja izuzetno je značajna jer promoviše važnost prevencije, ranu dijagnozu, mogućnost lečenja već u ranoj fazi bolesti, a na taj način i procenat izlečenja značajno je veći. Kako je protekao ovaj dan u zdravstvenim ustanovama, otkriće nam doktorka Bojana Spasić, dermatolog iz Kliničkog centra Vojvodine. Dobroveče, Bojana. Dobroveče. Kako je protekla današnja kampanja Euromelanoma Day? Mi smo izuzetno zadovoljni odzivom ljudi.
svake godine sve više i više su ljudi zainteresovani da se jave na preventivne preglede. Iz godine u godinu mi podižemo svest o štetnosti ultravioletnog zračenja i o tome šta sve to štetno zračenje može da izazove kod nas, od nemelanocitnih tumora pa do najopasnijeg, ono što smo danas radili, znači preventivni pregled na otkrivanje raka kože sa posebnim osvrtom na melanom. Ovo su besplatni pregledi koje organizuje Srbija i naša zemlja se još 2008. godine uključila u Evropsku porodicu dermatologa koja je 1999. godine krenula sa ovom kampanjom i mi smo se onako zdušno uključili u ceo taj program borbe protiv raka kože sa posebnim osvrtom na melanom i svake godine mi otkrijemo po neki melanom. Konkretno danas kod nas u kliničkom centru nismo ni jedan otkrili, na sreću. To su lepe vesti. Ali smo otkrili tako te keratinocitne tumore, bazocelarne, skvamocelarne, karcinom kože. Evo sad ste spomenuli nekoliko vrsta tumora, pa bi bilo dobro da pomenemo za gledalce da nije samo melanom, je li tako, oboljenje koje mogu... Kakvi sve tumori kože postoje? Da, mi dermatolozi inače delimo tumore kože na nemelanomski i melanomske. Melanomski najopasniji melanom. A od ovih keratinocitnih tumora, odnosno karcinoma kože, bazocelorni koji je najčešći rak kože i to je najčešći posle 50. 60. godine života. Masa ljudi ima bazocelorni karcinom koža upravo zbog štetnog dejstva, kumulativnog štetnog dejstva sunca na koži, a to je onaj kumulativni efekt koji mi postignemo i zahvaljujući štetnom dejstvu ultravioletne radijacije u detinjstvu. Znači, dokazano je naučno da je 80% svih tumora kože nastalo štetnim dejstvom sunca na koži. A mi taj štetni efekt 80% pokupimo u najranijem detinjstvu. Pa je i apel, evo sada kreću godišnji odmor i sunčani period, da upravo decu zaštitimo od štetnog dejstva sunca. One majčice sa dugim rukavima za kupanje, je li to u redu da im oblačimo kapice? Kako da ne, to su i naši kako da ne, to su naši preporuke da jednostavno ta fizička zaštita, znači nošenje šeširića, majica sa UV filtrima, znači postoje ti gustotkani materijali koji ne dozvoljavaju prodor ultravioletnog i B i A zraka i na taj način štite našu kožu. Tako da je apsolutno ispravno. Generalno, da već završim tu priču o karcinomima kože, znači bazocelorni prepoznajemo ga na fotoeksponiranim, ali i na nefotoeksponiranim mestima, kao neke crvene čvoriće, perlastih ivica, sedefastih, koje stvaraju krasticu, paranicu, koje neće da zaraste. To je nešto što bi trebalo da stariju osobu dovede dermatologu. Skvamocelorni, on je drugi po redu, opasniji od bazocelornog. On se kao jedan čvorić koji egzulceriše, znači stvori se rana, stvori se krasta i on se širi i on može da daje metastaze i zato treba obavezno da se javi pacijent i ta osoba koja je to primetila dermatologu, ali moram da naglasim da postoji jedan oblik kod starijih osoba. Često viđemo fleke na licu, pa na poglavini kod muškaraca, pa na šakama. To su aktinične keratoze koje opet nastaju štetnim dejstvom, tim kumulativnim štetnim dejstvom sunca na koži. One budu crvenkaste, hrapave i 10 do 15% tih promjena može da pređe u skvamocelorni, taj opasniji karcinom kože. A kada pričamo o prevenciji tumora kože, napomenuli smo naravno da postoje preporuke o zaštiti od sunca, ali napomenuli ste mi dok smo razgovarale kada se kamere još nisu upalile da je izuzetno važno izbegavati po svaku cenu sunčanje u solarijumu. Apsolutno. I to može spasti u prevenciju. Apsolutno. Svetska zdravstvena organizacija je 2009. godine proglasila solarijom karcinogenim prve kategorije. I tu su otprilike ove lampe koje emituju UVA zračenje. UVA zraci prodiru i kroz našu kožu i kroz najpovršnji sloj kože koji se zove epiderm i dolaze u dublje strukture, derm, i one na tom svom putu remete sve strukture. Znači, izazivajući karcinome kože, izazivajući tumor kože, najopasniji melanom,
i starenje kože. Znači, devojke, žene koje su u 25. godine, koje su često odlazile u solarijum, imaju kožu kao žene 40-godišnjakinje, znate. Šta je još tu važno kod solarijuma? Da, recimo, rađena jedna meta-analiza 2014. godine. Amerikanci su veliki analitičari i oni su 400.000 ljudi koji su oboleli od karcinoma i vezani direktno za solarijum. 6.000 je od njih obolelo od melanoma. Znači, direktna veza sa solarijum. I 59% se povećava broj obolelih od melanoma. Znači, očekujemo 59% više da će ta jedna osoba oboleti od melanoma u odnosu na osobu koja nikad nije bila u solarijum. Pogotovo ovi turbosolarijumi, znači 10 odlazaka u turbosolarijum, to znači kao da si se godinu dana intenzivno sunčao. To je toliko velika količina UVA zraka. Bojana, hvala vam što ste izdvojili vreme za naše razglednice i što ste posle celog današnjeg dana, kad ste imali mnogo posla i više nego inače, došli kod nas da podelite sa nama ove izuzetno važne informacije i nadamo se da ovim razgovorom smo bar na nekog uticali da se odgovornije ponaša u budućnosti prema svojoj koži i sebi samom. Da. To je i ova akcija, u stvari, cilj ove akcije. Hvala vam mnogo. Hvala na pozivu. Građanima Bečeja dodeljene su subvencije za energetsku sanaciju domaćinstava u okviru 5-godišnjeg projekta Čista energija, energetska efikasnost u realizaciji Ministarstva rudarstva i energetike i Svetske banke. 117 domaćinstava iz Bečeja iskoristit će sredstva za zamenu stolarije, izolaciju, postavljanje solarnih panela, a sve u cilju unapređenja uslova stanovanja i smanjenja emisije štetnih gasova. Puno nam znači, pošto smo kupili kuću, morali smo jer nam je starije dete invalid, pa smo morali da prodamo stan i da siđemo u prizemlje. Mi smo konkurisali za 2 mere. Jedna je stolarija, druga je kotao. Naravno, svaka pomoć je dobrodošla i zahvalila bih se na ovoj. Meni konkretno zamena za grejanje, pošto sam, ajde da kažem, radim kuću i naravno će mi značiti podno grejanje i zamena kotla, tako da je jako dobra i velika pomoć pored svih ovih stvari koje još treba da uradimo. Najveće interesovanje u Bečeju bilo je za zamenu stolarije. Čak 60 domaćinstava apliciralo je za omogućavanje sredstava za tu namenu. Obuhvaćene su i ostale mere, a u planu je da se realizacija projekta nastavi i u narednom periodu. Opet idemo u novi ciklus sa 20 miliona dinara koje ćemo realizovati u narednih nekoliko meseci. Te je ovo prilika da pozovemo sve naše sugrađane da iskoriste ovu mogućnost i da konkurišu kako bi rešili ove, siguran sam, dugogodišnje probleme. Jedna lepa vest za sve energetski ugrožene kupce, znači za sve građane koji imaju zaista poteškoće da izmire svoje račune i oni mogu da budu uključeni u ovaj program i subvencije mogu ići do 90%, dok, kao što znate, u normalnim slučajevima to se kreće između 50 i 65%. U odnosu na evropski prosek, u Srbiji se troši značajno više energije, te je cilj projekta usmeren ka motivisanju građana i učestalijoj primjeni mera energetske efikasnosti u domaćinstvima. Opština Inđija pokušava da reši problem divljih deponija. Zbog toga su nadležni doneli odluku da na mestima gde se nalaze divlje deponije postave kamere koje će beležiti prekršaje, pa veruju da će to pomoći da se ekološki problemi u ovoj opštini smanje. Meštani ovih sela su zadovoljni zbog poteza nadležnih i nadaju se da će ovo odvratiti one koji smeće ne odlažu na propisan način. Mnogi donose otpad, a nisu iz naselja. To se primetilo i to su vaši nadležni primetili. Videla sam da su čak i kažnjavali neke. Kako da ne, haos kod nas gore na brdu. Vetar nosi, raznosi ovu plastiku na sve strane. Baš mi drago i treba to. Ja sam tu na Salašu dole. Isto su bacali na deponiju, bacaju svagde. Kogod dođe, baci džak, baci ovo, ja idem kupim i tako. Na sastanku sistema 48 je direktor javno-komunalnog preduzeća Komunalac zamolio nadležne inspekcijske službe da isprate prijave koje budu stizale da bi se utvrdilo da li sistem videonadzora funkcioniše na potreban način. Također, nadležni su podsjetili na visine kazni za one koji odluče da ipak bace smeće na nepropisan način. Iznos kazni: fizička lica 25.000 dinara, preduzetnici 75.000 dinara,
pravna lica 150.000 dinara. Iz Komunalca su najavili da će nastaviti da kroz razgovor sa meštanima utiču na podizanje svesti o potrebi zaštite životne sredine. Smatraju da je važno da kroz razgovor i apele utiču na ljude, ali da su kazne tu kao mera za one koji ne žele da uvaže apele koji im se upućuju. U Narodnom muzeju Pančevo otvorena je retrospektivna izložba slika Desanke Petrov, morar 60 godina stvaralaštva. U svojoj dugoj i plodonosnoj karijeri izlagala je gotovo na svim kontinentima i dobijala mnogobrojne nagrade i priznanja. Šta se može pogledati na izložbi u Narodnom muzeju, pitamo našu Snežu Đurić. Dobroveče, Snežana. Dobroveče, Erna, i svim našim gledalcima. Ovde je blizu 60 radova, što ulja na platnu, što skulptura nastajalih za ovih 6 decenija jedne plodonosne karijere, a sa nama je slikarka Desanka Petrov Morar, koja će nam više reći o ovoj izložbi. Dobroveče, hvala što govorite za naš program. Deso, kažite nam šta se sve može videti ovde na izložbi? Pre svega da vam kažem da je ovo moj jedan veliki jubilej, 60 godina slikarskog stvaranja, izlaganja i 60 godina na TV. Prvi put sam bila 64. godine, dupli jubilej. Na slikama možete vidjeti uglavnom vojvođanske motive, stare vršalice, žetve, običaje pravoslavne, dosta sam slikala. Radim ulja na platno, zastupljeno je moje selo Setkerin, Idvor, Crepaja, Crepajačke fijakerijade, stare cigljane, kako se pravila ciglja, etnološki motivi, čak etnografski muzej snimio 2 filma po mojim slikama, tako da to radim. Eto, između toga radim i fantastiku. Radila sam Uspavana Srbija, Snovi i košmari, radila sam Bombardovanje Pančeva i mnoge druge motive. Slikam i vajam, radim skulpture u terakoti i pišem pesme. Deso, ovde je oko 60 i nešto radova. Vi za ovih 60 godina koliko ste slika napravili i gde ste sve izlagali? Pa da vam kažem, puno sam napravila slika. To je negde oko 3000 slika, nešto skulptura, dosta. Izlagala sam gotovo kako pišu istoričari umetnosti na sve kontinente, Buenos Aires, Paragvaj, Tokio, Ženeva, New York, Washington, Limassol, Nica, Pariz, da ne pogrešim. I normalno Mojsev Kerin, Pančevo, Jagodina. Ja sam u 64. u muzeju u Jagodini zastupljena i sve godine, svi 60 godina na trijenale, bijenale njihove izlažem. I sa slikarima iz Kovačice sarađujem, tako da se moje slike nalaze na jednu i drugu postavkama stalnim. U neki 20 i nešto knjiga su mi upisali. Od prve knjige Enciklopedije sveta pod perom Oto Bihalja Merina, pa onda druge monografije i tako. Imali ste oko 60 i nešto samostalnih izložbi i oko 300 zajedničkih izložbi. Da. 68 samostalnih izložbi, to je isto tako što sam naređala. Evo da kažem, u Jagodini sam imala retrospektivu za 50 godina slikarskog rada, u Kovačicu za 55, ovdje za 60. A nagrade? A nagrade? Pa nagrade je bilo puno zahvalnica i nagrada imam valjda jedno 50-ak. A najbitnije, nagrada za ukupni umetnički rad Muzeja najvine umetnosti iz Jagodine, marginalne i naivne umetnosti iz Jagodine, pa onda sam imala nagradu grada, novembarsku nagradu grada Pančeva,
pa nagradu za životno delo opštine Kovačica i zadnja nagrada prošle godine, specijalna nagrada za umetničku kreaciju Mihajlo Pupin. Samo za kraj, vi ste i slikarka i vajarka i pišete pesme. Šta od toga najviše volite da radite? Pa sve volim podjednako. Da sam imala sreću u životu da se nešto školuje, možda bi samo izabrala jedno, a možda je ovo bolje. Dok slikam, ja mislim na pesme ili mislim da šta ću izvajati. A kad i vajam i slikam, onda opet ne mogu da i onda neke moje drage ili pišem ili moje drage ljude, što kažu moji Banaćani, Vojvođani, od blata pravim. Hvala vam puno na razgovoru. Samo za kraj još da dodamo, ovu izložbu Pančevci će moći da pogledaju u Narodnom muzeju u narednih mesec dana. Studio? Hvala ti, Snežana, na svim ovim informacijama. A sada onaj razgovor koji sam vam napomenula pre nego što smo pogledali reklame. Dakle, Himalaj ili Kako sam zavoleo more je uzbudljiva knjiga autora Ivana Stankovića koji istražuje životne izazove kroz priču planinara koji se do tada nikad u životu nije bavio planinarenjem, a čak to nikada nije ni želeo. Pa otkud on na Himalajima? Pitate se. Mi smo ga večeras pozvali u goste da nam između ostalog da odgovor i na to pitanje. Dobroveče, želim Ivanu Stankoviću. Dobroveče. Ideju za put na Himalaje dobili ste nakon jednog teniskog meča, je li tako? I tu ste doneli odluku impulsivno. I sada kada se onako vremenski odvojite, to je prošle 11 godina od tada, šta mislite da li je to bila dobra odluka i šta vam je sve dobro donela pored ove knjige? Pa bila je fantastična odluka zato što sam doživio nešto što mi u životu nije padalo na pamet da ću doživeti. Znači, to kažu što te ne uništi, to te osnaži. Tako da mene taj doživljaj, ta penjanje nije uništilo, ali mi je omogućilo stvarno da vidim nešto što mi je do tada bilo van uopšte zone razmišljenja i svega toga. Stekao sam izuzetno dobre drugove, prijatelje sa kojima se i dan danas družimo i upravo pre nego što sam došao danas ovde kod vas. Bio sam na ručku sa jednim, a sutra idem sa drugim na ručak. Tako da i dan danas smo izuzetno bliski. Tako da je veliko bogatstvo to što sam odlučio impulsivno i mnogi bi rekli glupo, bez razmišljenja da se upustim u tu avanturu. Vi ste se 2. maja 2013. godine došli ste do tih 6187 metara, je li tako? Sa još 17 ljudi ste se upustili u ovu avanturu, a važno je napomenuti da ste samo baš 4 došli do kraja, je li tako? To je bilo sticaj okolnosti jer je tada počela nevreme i onda je ekspedicija bila prekinuta i svi smo morali da se vraćamo. Tako da sam siguran da bi ovi ostali koji su došli do, recimo, par metara ispod tog vrha, to je neka zaravan tu i taj finalni uspon nisu mogli da urade. Inače, bi sigurno i oni se popeli. A šta je vas držalo da ne odustanete? Pa to sam se ja pitao. Ima tu više stvari. Jedna stvar je to što sam tako vaspitan da moram da završim sve što sam počeo. I to mi je bila muka jer sam morao da završim tu nesrećnu nižu muzičku školu klavir. Majka mi je bila profesor klavira. Ja sam to započeo i bio sam očajan što mogu i uz pomoć varijača i ostalih vaspitnih metoda sam to uspeo da uradim. Fakultet sam isto tako završio jer sam započeo. Uopšte me nije interesovao fakultet, taj što sam studirao i tako da je taj jedan deo. Drugi deo jeste verovatno to što ja dosta stvari u životu tretiram kao igru. I sada u igri vi imate pravo i da pobedite i da izgubite. Jer to je u stvari i život. Život je jedna velika igra gde jedan dan imate trijumf, sledeći dan katastrof, pa onda nešto mrljavite, pa ste pobedili, pa ste izgubili, pa nerešeno. I ako uživate u toj igri, vi ste uvek pobednik. I ako tako sebi u glavi napravite taj neki switch, onda imate šanse da uživate, da osvojite nešto, a opet ste podnošljivi za ljude, jer ljudi koji stalno hoće da pobede u svakoj utakmici postizavaju više, postižu više, daleko više nego... Ali ume biti naporno biti u njihovoj okolini. Ali su vrlo naporni, pogotovo za svoje okoline. Da. Ili imate neko iskustvo da to... Dešavalo bi se. Dešavalo se, okej. Hvala Bogu, nema ga sad u direktnom kontaktu. Znam da do pre par nedelja niste pročitali
Još uvek nisam pročitao. Niste? I dalje je ista situacija. Dobro. Zašto je važno ovu knjigu pročitati i zašto je važno imati je na svojoj polici i da li je to knjiga koju se možemo stalno vraćati? Pa ja nemam pretencioznosti da sam Nobelovac, da sam Ivo Andrić, da pišem neke te stvari. Ovo je jedna pitka, nije važno uopšte da je imate, znači to je stvar izbora, da li će neko da uzme, da vidi kakva budala je uspela nešto da uradi u životu, da nađe sebe nešto, da vidi neke stvari kojima sam ja tu pokušao da govorim sa svoje tačke gledišta. To je moja priča. Ja uopšte nemam ideje, ne plediram da sam u pravu. To je moja stvar. Ljudi mogu da kupe to, da se nasmeju, da se zabave, da vide kako je to iskustvo i da možda nešto primete neke svoje osobine kod mene i to je ono gdje me nađe. Sada, svi se nekako fokusiraju na ovaj naslov Himalaji, a važno je ovo kako sam zavoleo more. Da li ste vi nakon ovog vašeg iskustva tek zavoleli more ili ste samo potvrdili tu ljubav ka moru kada se sve završilo? Pa ne, ja sam imao teškoću kako da nazovem knjigu. Radni naziv knjige je bio Kome tero da se penjem. Međutim, to nije bilo dovoljno atraktivno za ljude. Onda sam shvatio da, pošto se ipak bavim tim poslom davanjem slogana, naslova, i onda sam shvatio da moraju da budu Himalaji, jer Himalaji zvuče dobro i tako dalje. Ali opet, da bi bio autentičan, da bi bio to što jesam, onda sam morao malo neki gvint da dam, a to je kako sam zavoleo more. Činjenica jeste da sam se ja 3 puta penjao na Himalaje, prvi put, poslednji put i nikad više, i da nakon toga sam odbio da idem i na Kilimandžaro i bila neka ideja da se ide na Mont Everest. Ja sam rekao, rođaci, super je to, ali bez mene. I zato sam rekao da je umjesto Himalaja za mene su više Havaji. Dakle, to je prvo i poslednje planinarenje. Da. Ali nije prva i poslednja knjiga. Ne. Da li možda imate u planu da napišete sledeću o toj ljubavi ka moru? Pa nemam to. To je više onako ironična priča. Ja dosta pišem samo ironično, zato što smatram da je sprdnja na sopstvene slabosti vrlo delotvorni psihoterapeutski lek. Voleo bi da pišem o, recimo, muško-ženskim odnosima, ali opet je to vrlo minsko polje, jer mogu da nastradam i od muškaraca i od žena, tako da verovatno ću pisati nešto o ezoteriji. Dobro, nemojte da čekamo 11 godina opet. Pa ovaj je rukopis je čekao. Ja sam napisao brzo, ali nisam bio zadovoljan. Pa znam da niste, da. Sad ću nešto da počnem da pišem. Imamo taj neki pojmovnik života što sam nešto krenuo, pa valjda vidjet ćemo šta će biti. Mi se radujemo. Prvo se radujem da pročitamo ovu knjigu, jer sam dosta i slušala i čitala. A ono što je važno napomenuti je da će i gledalci moći da se upoznaju sa sadržajem ove knjige u sredu u Novom Sadu. Kada je promocija? Promocija je u 7 sati u sredu, u 19 časova da bi bio tačno, u sredu u knjižari Buka, odnosno Zenit Buk. I ja pozivam ljude koji hoće da vide, da eventualno možda čak i kupe tu knjigu, da dođu. Ja ću dobiti na poklon sada. Evo i da nije tako, sad ću dobiti. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za naše razglednice. Uvek ste nam dobrodošli i tu smo za sve naredne i knjige i ideje da podržimo. Hvala najlepše. Hvala. Fudbaleri Vojvodine sutra će protiv Crvene zvezde pokušati da dođu do istorijskog 3. kupa Srbije. Prethodna 2 osvojena su 2014. i 2020. godine, a jedni od protagonista tih uspeha bili su Nino Pekarić i Emil Rockov. Vojvodina će simbolično u 2024. imati šansu da u 110 godina dugoj klupskoj istoriji. Kada je novosadski velikan obeležavao vek postojanja, Kup Srbije je po prvi put stigao u klupske vitrine. Deo tima bio je tadašnji štoper, a sada funkcioner u omladinskoj sekciji kluba, Nino Pekarić, a protivnik je bila ekipa koja je samo godinu dana ranije u finalu pobedila belo-crvene, Jagodinu. Osetilo se kao da će te
taj sad trofej biti naš. Jednostavno, ta ekipa je imala neki takmičarski i pobjednički mentalitet i od početka je bio cilj da se taj kup i osvoji. To smo zacrtali. Nije to bilo sad neke posebne želje, zato što je to bio prošlogodišnji protivnik u finalu kupa. Jednostavno, ta želja da baš za 100 godina kluba je nekako nama dala motiv više i više energije. Tada je Vojvodina imala jednu od najtalentovanijih generacija u svojoj istoriji. Deo tima bili su omladinci Sergej i Vanja Milinković-Savić, Mijat Gaćinović, Nemanja Radoja, Srđan Babić i Radovan Pankov, dok je sa druge strane u timu bilo iskusnih igrača poput Pekarića. Bio je spoj jedne stvarno iskusne i mlade ekipe. Ja sam došao u zimskom prelaznom roku drugi put u Fudbalski klub Vojvodina i mogu da kažem da sam stvarno imao sreću da baš na 100 godina kluba dam svoj deo da taj trofej prvi put donesemo u Novi Sad. 6 godina kasnije Emil Rockov, čovek koji je kao kapiten Vojvodine posle uspešne penal serije protiv Partizana podigao drugi trofej kupa u istoriji kluba, srećan je zbog novog plasmana njegovog bivšeg tima u finale, a igračima je poručio da veruju u svoje mogućnosti tokom finala u Loznici. Ovom prilikom bih voleo da nam čestitam još jedan plasman u finale Kupa Srbije, da čestitam momcima na izuzetnim igrama, pre svega hrabrim igrama, da se zahvalim svima u klubu, zaposlenima u upravi i stručnom štabu, na podršci koju daju tim momcima i na osloncu koje im pružaju kako bi oni mogli da igraju dobar fudbal. Voleo bih da apelujem na navijače da navijaju, da daju punu podršku momcima na terenu do poslednjeg zvižduka, da veruju u njih, a takođe apelujem na igrače da daju sve od sebe i veruju u pobedu, da vizualizuju taj trofej donesu kući i da njime okitimo našu staru damu. Finale Kupa Srbije između Crvene zvezde i Vojvodine igra se u utorak na stadionu Lagator u Loznici sa početkom od 20 časova i 15 minuta. Rukometaši Vojvodine i Metaloplastike od 19 časova igraju prvi meč finala play-offa Superlige. Novosađani imaju priliku da naprave prvi korak ka osvajanju 11. uzastopne titule, dok bi ekipa iz Šapca želela da prekine dominaciju crveno-belih. Meč u hali Slana Bara pratit će Rade Macet. Rade, dobroveče. Očekuje nas još jedan rukometni spektakl. Jako je velika buka, ali čuo sam tvoje pitanje definitivno. Mnogo ljubitelja rukometa, više od 2000 će doći danas ovde i ispratiti početak finalne serije Superlige. Vojvodina, odmah na startu da kažem, ima ulogu favorita, ali ono što je interesantno, Metaloplastika je prethodnih godina, a pogotovo ove sezone, pokazala da može ravnopravno da igra sa desetostrukim uzastopnim šampionima. Novosađani pokušavaju da dođu do 11. uzastopne titule, 12. trofeja ukupno za najboljeg u Srbiji, a Metaloplastika će pokušati da dođe na onog nivoa koje su postavile slavne generacije šabačkog kluba s krajem 80. godina. Kažem, Vojvodina jeste favorit, ali to ništa ne mora da znači. Videli smo u finalu kupa koje je igran ovde, pre ako se ne varam, neke 2 nedelje, kada je Partizan posle sedmenaca bio bolji od Vojvodine i tako joj uzeo taj jedan trofej. Mislim da će to biti veliki motiv i za igrače Borisa Rojevića da se sada pokažu u pravom svetlu u finalu Superlige. Vojvodina je jedina ekipa koja nije poražena ove sezone u domaćoj Superligi, ali eto kuriozitet, to je da je Metaloplastika na svom terenu odigrala nerešeno sa braniocem trofeja. Vojvodina ima veliki motiv da nastavi pobedničku seriju, Metaloplastika da pokaže da može da prekine dominaciju jedne ekipe, iako jedna i druga ekipa imaju određene kadrovske probleme i u jednoj i u drugoj ekipi se već sada zna da će pojedini igrači na kraju sezone napustiti svoje sadašnje timove, čak strateg Metaloplastike, naš bivši reprezentativac i bivši selektor Vladan Matić već sada je potpisao ugovor sa mađarskim Čurgom, ali svakako da će svi oni želeti da se oproste na pravi način i od dresa Vojvodine i od dresa Metaloplastike. Ko će imati više motiva, više snage, želje, naši gledalci će imati priliku da vide izveštaj sa ovog prvog meča u našem vojvođanskom dnevniku 22 sata. Još jedna bitna informacija,
šampion Srbije, postaće ekipa koja upiše 2 trijumfa. Ena. Hvala ti, Rade, na ovom izveštaju i naravno u okviru emisija sportske redakcije pratit će se celokupan izveštaj kao i rezultat. A ovom sportskom pričom i zaključujemo večerašnju emisiju. Hvala što ste bili uz nas. Svakako preporučujemo da ostanete uz Radio Televiziju Vojvodine, jer vas odmah nakon razglednica očekuje serija Vrata do vrata. Zatim u 20 časova i 5 minuta možete pogledati kviz Kocka, a potom i novu epizodu serije Junaci našeg doba, koja je na programu od 21 čas. Do sutra, kada vas opet čekamo u ovom studiju, ostajte mi dobro i u miru. Želim vam prijetan ostatak večeri. Doviđenja.